Šta ovaj radi, baj? A? Znači da ne bez sigurski. Uzmeš ovako, gadi me, jednu mericu, znači šušku i samo ovako postrlješ. I izvuš. Ja, obazno. Oj. Kad se najčekar dan ove rane, može se jebeš s njim. A otkud? Šta otkud? Ima nigu ne bi podobao. Da ne umre stec. Mališaneri, kako dani. Da majaš si do pičku tvoje mate, majmunu. Da ćeš sam. Što se? Šta budeš